Znamo da si nedavno boravila u Sarajevu gde si nastupala na koncertu Dženana Lončarevića, pa moram da ti pitam kako je bilo, kakvi su utisci? Bilo je sjajno, ja mu čestitam evo i ovom prilikom. Bio je odličan koncert, bila je puna skenderija. I ja sam mu bila specijalan gost. Prvo smo otpevali 1200 milja, onda sam ja pevala dve svoje pesme. Dobro, mene publika sarajevska jako dobro poznaje i voli me i ja volim njih jako mnogo, tako da eto, baš sam zadovoljna, baš je bilo jako lepo i hvala i Dženanu na pozivu i naravno sarajevskoj publici. Eto, uvežbavam se ja sada za svoj koncert, najvjerojatnije na jesen u Sava centru. Da li polako pripremaš neku novu pesmu, možda neki letnji singl? Da, u utorak snimam spot za pesmu koja se zove Volim do kraja, koju je radio DJ Šone. To je onako neka fuzija stilova. Jedan reper koji se zove Čale Sale je radio DJ Šone i ja, tako da ćemo snimiti spot u utorak i uskoro ćemo to vidjeti kako zvuči. Clubbing stvar, brza clubbing stvar, ovo to još nisam radila, ali bit će vrlo zanimljivo. Nadam se da će premijera biti na Storijevom portalu. Zašto da ne, uvijek. Moram da te pitam da li pored svih obaveza imaš vremena da polako razmišljaš već o letovanju i odmoru? Ne da razmišljam, ja sam već uplatila letovanje za mene i za Lenu, nas dve ćemo ići opet preko meni najbolje agencije, mislim jer sam već sa njima treću godinu idem u Tursku. Big Blue nas vodi u Amara Dolce Vitu u Kemeru i to će biti mrkli mrak, to jedva čekam, stvarno, jer je taj hotel potpuno perverzija kad je uslove u pitanju. Opet idem sa Jelenom Bačić-Alempić i njenom porodicom i sa još 3 porodice iz Novog Sada s kojima smo letovali već 2-3 godine unazad. Tako da će nam biti sjajno. Zvuči kao sjajan provod u najavi. Da, pa naravno. Da, proslavit ću i rođendan tamo, to će biti isto vrlo zanimljivo. Kad smo već kod rođendana, ja znam da je Leni uskoro rođendan i to 5. Pa kako se tebi čini kao majci, je li vreme brzo proletelo? Pa jako mi brzo leti vreme, ali iskreno ti kažem što vreme brzo leti, ja sam sve bliskija sa njom i nas dve smo sve bolje drugarice. I nekako što je starija, sve smo bliže. Mislim, ja to volim te osjećaj da mi je ćerka sve starija i da je sve samostalnija. I to je jako lepo i teško u isto vreme, ali je lepo.